Aljenje, da ga Bog uputi pa da se pokaje za ovo. Braćo moja, nastavljamo dalje. Mi smo Allahovi i njemu se vraćamo. Mi smo muslimani i sa džamijom i bez džamije. Čitava zemlja je džamija. Gdje god da se nađe ja spuštam, prisilam tle Bogu jedinanom. Ostavite mirni, nemoj da izazvati ni jedan incident, jer mi smo ambasadori naše vere. Islam nas ne uči na nasilje. Vidite se ko je nasilnik. Mi nasilnici nismo. Mi smo građani ove zemlje. Koliko ona nas voli, volit ćemo i mi njih. Nelegalno je, slažem se. I sve je ovo da je nelegalno. Sad tražim od njih da nam daju legalno. Da vidimo kakvi mi je obraz. Da nam daju sad legalno i dobro. I bit ću s Božju pomoć. Nemojte se raslužiti. Vidite, vi ste dalje od vaših usta. Allah kaže, trudite se. Trud će vidjeti Allah, poslanik i vernici. Ono što ste dali, ono što smo dali, nismo izgubili Allaha. Allah će to mnogo više struku da nagradi. Kod Allaha ništa nismo izgubili. Ni kod ljudi vide šta smo radili. Zašto ovo služilo? Da vas Allah čuva, braćo moja. Nemojte se svađati ni sa kim. Kada dođe novinari, znate ko govori. Samo čutite. Čutnja je najbolje oružje. Sabur. A nismo mi bolji od Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jesmo bolji? Poslanik je teže stvari doživljavao, preživljavao. Vidite danas oko milijarde dobrih muslimana. Ima i loših, slažem se, ali oni nemaju ništa sa islamom. Pokažemo mi naš islam, kakvi smo i koji smo. Klanjat ćemo danas uz Allahovu pomoć, zdravih, namaz. Mi smo muslimani, džamija nam je u srcu. Imat ćemo džamiju uz Božju pomoć. Tražit ćemo legalno da nam odvoje plac, da nam daju džamiju i sada ne kuću, nego seminaratom. Ako nam i tad ne daju, onda tražimo da nam nađu zemlju gdje možemo da živimo kao muslimi. Samo se i sad da vas Allah čuva. Braćo moja, koliko god je vama teško, ja znam da je vama teško i meni je teško. Sa Allahom je lakše. Kako Allah kaže u Kur'anu čega mi je teško? Odnosno sa teškoćom je šta? Innama la usri yusra. Sa teškoćom je olakšica. I Allah zna, Allah hoće ovo. I Allah nije htio ovo ne bi bilo. Allah hoće da nam bude teško da bi nam dao olakšicu. Da vas Allah nagradi, da vas Allah čuva. Premajte vaše kuće za Ramazan. Postite sada. Dovite još više. Vratite se vašim kućama da vas Allah čuva. Da vas Allah nagradi. Sestre, braćo, deco, znoj koji ste ovdje ostavili, Allah će to platiti. Allah će osvetiti onima koji su ovo radili. Allah će se osvetiti. Ja ih žalim. Allah će im vratiti to. Jer svako koji je bio nasilnik, koji je protiv Boga ustajao, od svih onih faraona i ovih današnjih faraona, oni su izgubili rad sa Bogom. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam.